Bambi prošenje, ti će to obilazimo. To obilazimo. Što dobijemo ti prošenje? Imamo još jednu jasnu grupu koju ćemo tu da... To je 4,5 miliona koliko mi je rekao. Tako je. Ajde, ajde. To promenjeno u Nevanju, kanalizacija promenjena. Proširenje sa ovim gapom nam je ostalo. To je ostalo smo uvijek. Evo da gledali smo ovo. Pa smo da. Hvala. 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 To je koji prijavljamo proširena i ulaz prednji. To su neki kako 100 kvadrata, 80 i nešto kvadrata. Radimo, jer od 2005. je izgrađen bank. Znači nije se ništa nema prošljavanje. Znači jasnice prebacujemo ovde, a tamo prošljavamo grupu. Jeste. I za koliko sam nam bilo da te pa sad smo još jednu novu formirali. I još jednu novu od septembra 350 volane će da budu. Znači da budu dodatno odnosno da jedna grupa, ona je zbaviša.